Pandemija koronavirusa u 2020. godini, kako u svetu, tako i kod nas, uticala je na život i rad stanovništva. Svi su morali da se prilagode tome i da nastave sa svojim aktivnostima. Međutim, mnoga preduzeća i ustanove su usled epidemije, pored svojih redovnih aktivnosti, pred sobom imala i nove zahteve koje je trebalo realizovati. Takav je slučaj u ovoj godini bio i u javnom komunalnom preduzeću Raša. Ova 2020. godina imala je, još uvijek ima, niz nekih specifičnosti, nešto na što mi se nismo navikli, čime se nismo susretali u prethodnom periodu, ali naravno sve to nešto što se zahteva od nas, mi se trudimo da se prilagodimo. Naravno, pričam pre svega o virusu COVID-19 koji je značajno uticao na čitavu zajednicu, znači na čitav svet, tako i na naše preduzeće i naravno u skladu sa stanjem na terenu, u skladu sa zahtevima koji su se postavili pred nama, mi smo se potrudili da na te zahteve i odgovorimo. Na početku epidemije koronavirusa te aktivnosti ogledale su se u dezinfekciji gradskih ulica i trotoara, stambenih zgrada, ustanova koje su od značaja i koje koristi najveći broj građana. Obezbeđeno je i dezinfekciono sredstvo za građane u bidonima na različitim lokacijama na teritoriji naše opštine. Onda je u tom nekom letnjem periodu nastupilo neko blago zatišje gde su vezano za sve to, znači mi smo samo vršili dopunjavanje tih bidona, znači u nekom periodu, ali nije bilo primetno ni neko korišćenje i dosta je bila blaža situacija i prema onome što smo videli kod naših sugrađana, znači manji je broj bio bolesnih, da bi se sve to navratilo u nekom momentu negde u septembru mesecu i onda smo mi ponovo krenuli sa tim nekim aktivnostima, tako da se deo tih aktivnosti u skladu sa vremenskim uslovima vrši i sada. Znači mi sada ne vršimo dezinfekciju u ovom trenutku, znači danas je 24. decembar, ne vršimo dezinfekciju, ali svi bidoni su puni dezinfekcionog sredstva i kogod želi, on može da natoči i naravno da koristi sve to za svoje potrebe u skladu sada već sa nekom navikom i sa nekim, mogu da kažem, i pravilima koja su utvrđena u funkcionisanju svega ovoga. U cilju podizanja nivoa bezbednosti građana i smanjenja kontakata u javnom komunalnom preduzeću Raška su sproveli još jednu aktivnost. Mi smo u toku leta ugradili na podzemne kontejnere pedale. Pedale u smislu da sugrađani kada žele da ubace nešto u podzemni kontejner ne moraju rukom da dohvataju poklopac, ne moraju da otvaraju, da koriste rukavicu, već jednostavno dovoljno je da pritisnu nogom papučicu, kontejner se otvori i naravno videvši da se ovaj virus prenosi pre svega kontaktom, to smo iz tog razloga uradili i naravno u skladu s tim dodali smo određeni broj kanti u pre svega ulici Predraga Vilimonovića kako bismo taj nivo komunalne higijene u samom gradu podigli na još jedan viši nivo. Direktor Jačović kaže da se vodi računa i o zaštiti zaposlenih. Ono što je bitno isto za ovu godinu koja je znači pri kraju, jeste da smo se mi trudili pre svega da sačuvamo zdravlje naših radnika, naravno pre svega preko obezbeđenja nekih osnovnih uslova za rad, u vidu maski, rukavica, u vidu dovoljne količine dezinfektivnih sredstava za njih, jer naravno, pretpostavljam i da su svi primetili da nije bilo nikakvih zastoja u našem radu, u smislu zastoja u iznošenju smeća ili u obavljanju isporuke vode ili u bilo čemu drugom čime se bavi javno komunalno preduzeće Raška, tako da mislim da smo u tom delu dosta odgovorili zahtevu. Pored redovnih aktivnosti, tokom leta su se stekli uslovi i za investicione aktivnosti. Prema ugovorima sa opštinskom upravom vršili izgradnje i rekonstrukcije i to izgradnju dela kanalizacione mreže u romskom naselju. Zatim izvršili smo rekonstrukciju kompletne vodovodne mreže u Karađorđevoj ulici i naravno posle toga vršili smo rekonstrukciju i adaptaciju jednog dela vodovodne i kanalizacione mreže na Kopaoniku na jednoj lokaciji, jer je to bila jedna lokacija gde primetno je bilo da postoji dosta gubitaka vode, da su znatna curanja i sve i jednostavno stekli su se uslovi da to odradimo. Tako da kada se sve posmatra kao neka celina, možemo reći da mi nismo nešto značajno odstupali od nekih ranijih godina u smislu količine
aktivnosti koje se obavljaju, kako znači u pogledu tih redovnih aktivnosti, tako i u pogledu investicionih aktivnosti. Nismo radili nikakve, da kažem, velike nabavke kao što je to bilo ranijih godina. Odradili smo samo ono što je bilo neophodno, znači minimum nekih sredstava za rad. O planovima za sljedeću godinu direktor Jačović kaže. Što se tiče 2021. mi smo napravili neke grube i generalne planove. Planirali smo, naravno pored svih ovih redovnih aktivnosti, planirali smo i jedan deo vezan za investicije, pre svega u nabavljanje nekih sredstava za rad. Naravno, mnogo toga će zavisiti od stanja na terenu, od toga u kom pravcu će se kretati ova situacija sa virusom i naravno mi ćemo se tome prilagođavati i u skladu s tim obavljati svoju delatnost.